ni file ne bi smelo se nahranjuje iznad Krupca, jer Krupac snabdeva ceo grad Pirot i sva okolna sela vodom. I Krupačko jezero i ovaj deo sada gde je sahranjivanje, dole Česma, ovamo Donji Glog, mi uopće ne znamo tačno gde ide, a pouzdano je da ide u tom pravcu. Svrtište, glavno tamo gde se sada sahranjuje, svrtište svih voda i sa leve i sa desne strane idu tu. Znači, potpuno nedopano. I mi treba zaključimo sada. I to je moj predlog. Da predložimo da se, ne da se zabrani sahranjivanje, nego da se vrši ekshumacija za kopanje života. Da. I to zahtev treba da bude se pošalje najotvornim ljudima i da se kaže da je Krupac ustao na nogama ceo Krupac i da više neće dozvoliti ni jedna kola sa životinjama da uđe ovde, to je broj 1 i broj 2. Vrlo brzo da se donese odluka odgovornih organa, stručnih i tako dalje, da se završi ekshumacija da bi se zaštitilo zdravlje svih građana i Krupca i okolita. Jer istina je to, a to nije veštački, to nije ovako samo da bi iskoristili priliku. Jer je potpuno nedorano, mi ne znamo tašto gde sve to ide. Ali imamo gore Krupačko jezero, koje se deva ceo Pirot vodom. Imamo naš ove Donji Glog koji se deva sva sela vodom. A oni su se hranili iznad izvora. Prema tome, znači, treba se donese takva odluka i sa tim i završavam. Ja samo da vam kažem ovo, ja sam danas konsultovao Sabova. Lično sam ga zvao i pitao sam ga da li je i kakva odluka donešena na gradskom štabu za vanredne prilike. Kaže, to gradski štab nema veze koji o tome uopšte nije raspravljeno. To je raspravljeno, ne iskreno, ali je raspravljeno tačno na štabu okružno. Ali tamo, iz toga znate, znači govorimo o istini, nije zaključeno gde će, štab nije zaključio gde će biti sahranjivanje. Samo reći ono što si pročitao, to je. Jer sada, ko je donio odluku? Bez saglasnosti mesne zajednice, zajedno ima veze sa životom. U tom smislu građana kaže odgovornost, ali ja završavam sa tim. Podhitno da se napiše zahtev i se kaže da je jednoglasna odluka svih građana Krupca i okolnih sela, jer je tu pogodilo i veliko selo, i Trnjana, i Mali, i Velika Vrana, svi tako, da bi zaživili, znači ono što je najvrednije, što je najvrednije i da se lako zna da ovaj Krupac je svi praktično dao vodu. I sad je ovo potpuno utrošeno i to je istinsko utrošeno, nije to ovako da veštački zato što smo se okupili sada pa da koristimo priliku. Mora da se donese odluka da na Krupačkom predelu ne sme se nikad ništa da se sahranjuje, ali ništa, zato što je gore jezero, ovde je znači Donji Glog i ova dole Česma, a evo gde su poradili.